pomaže Bog braće i sestre. Ukoliko niste znali, čovjek sa slike je Mihajlo Pupin, jedan od najvećih naučnika svih vremena. Čovjek je bio predavač i profesor na Univerzitetu Kolumbija, počasni konzul Srbije u Americi, čovjek koji je zaista bio priznat i poznat u celom svetu. Kao i za Nikolu, izdvojio bih jednu vrlo interesantnu izjavu koju je imao tokom svog života. Sada ću vam je pročitati. Ne da ja verujem da Bog postoji, ja znam da On postoji. I to mi je jedino znanje što ima neku vrednost od svog mog znanja. Pazite to kada kaže jedan naučnik. Svi znamo da je nauka tu da ospori na neki način postojanje Boga. Ona je potpuno kontradiktorna veri. I nije jedini, verujte mi, mnogi svetski naučnici su imali veoma slične izjave. Ja sam izdvojio ovu, pošto je bila jako interesantna i pošto...